Dobro večer, dobrodošli u 20. po redu emisiju Zumiranje. Ja sam Jovana Gligorijević, pomoćnik glavnog urednika Nedeljnika Vreme. Kao što ste u najavi mogli da čujete i vidite, tema večerašnje emisije jeste šta je zapelo sa zakonom o udžbenicima. Verovatno vam je već poznato da je početkom prošlog meseca, mislim da ima skoro već i mesec dana, ministar Srđan Verbić, postojeći nacrt zakona, povukao iz skupštinske procedure upravo na dan kada je zakon u tu proceduru i stigao. Glavni razlozi koje je ministar Verbić naveo bile su nepreciznosti određenih amandmana i mogućnost da oni ne budu primenjeni onako kako bi trebalo, već da budu tumačeni slobodno. Međutim, u isto vreme ministar Verbić rekao je i da je bilo određenih pritisaka i lobiranja, međutim da to nije razlog za povlačenje zakona. Prošle nedelje državna sekretarka zadužena upravo za izradu zakona o udžbenicima Zorana Lužanin obećala je uskoro novi nacrt koji će biti mnogo precizniji i bolji i povoljniji za sve aktere na tržištu udžbenika od izdavača pa sve do učenika kao krajnjih korisnika, a svima koji u ovoj priči učestvuju, važno je da sve bude gotovo do 1. septembra. Sa mnom večeras na ovu temu razgovaraju Gordana Knežević-Orlić iz Udruženja izdavača udžbenika. Gordana, dobroveče. Dobroveče. I Dragana Ćorić iz Udruženja roditelja. Dobroveče, hvala na pozor. Hvala i vama što ste došle. Ja bih voljela da počnemo od toga šta su bile glavne primedbe izdavača, pre svega Kleta, kuće iz koje vi dolazite, na postojeći, odnosno novi povučeni nacrt. Glavne primedbe su bili rokovi. I to je ono što smo mi od početka govorili, žao mi je što nije imao ko da nas čuje, ali rokovi su jako važni da bi onaj krajnji rezultat bio stvarno kvalitetan. Ovaj zakon je predviđao, odnosno nacrt zakona, da izdavač ima 30 dana da prevede udžbenik na jezik nacionalne manjine, što je potpuno nemoguće. Dakle, za 30 dana vi nema šanse da... Ono što je u procesu rada, minimum to je 6 meseci. I mi smo to prosto pokušali nekako da objasnimo, ali niko to nije uvažio. Za izradu novog udžbenika, ako se usvoji novi nastavni program, zakon predviđa 60 dana, što je takođe jedan užasno kratak rok. Nama i dalje nije jasno zašto su rokovi tako kratki i zašto cela procedura ne predviđa da počne ranije. To je ono što smo mi predlagali. Postoji još jedan jako veliki problem, a to je nejednakost javnog izdavača i privatnih izdavača. Ustavom ove zemlje je ta jednakost garantovana. Ali u ovom zakonu nije tako. Dakle, ukoliko izdavač čiji je udžbenik izabran, ukoliko ga ne prevede na jezik nacionalne manjine u roku 30 dana, njemu se povlače pare sa menice, ukida mu se taj udžbenik na srpskom i dodatno plaća finansijsku kaznu od 1 do 2 miliona. Dakle, to je sindrom pepeljuga. Neko vam daje zadatak za koji apsolutno zna da nema šanse da ga uradite, a ako ne uradite ono što znamo da ne može da se uradi, a pogotovo nekvalitetno, onda vas kažnjavaju na tri načina i javno preduzeće dobija mandat da uradi taj udžbenik, dobija novac koji je povučen sa menice i nema nikakav određen niti rok, niti konsekvence ukoliko tako nešto ne uradi. To su, da kažem, neka dva najjača argumenta zašto ovaj zakon nije sprovodiv pre svega i nije dobar. Vi ste se prošle nedelje sastali sa predstavnicima Ministarstva prosvete, je li tako? Da li je taj sastanak urodio ikakvim rezultatima i šta je poenta? Pa znate kako, to je bio prvi sastanak gde su stvarno bili i predstavnici izdavača i nekoliko. Mi smo imali u poslednje vreme nekoliko kratkih sastanka sa pojedincima. Oni nisu doveli do očekivanog rezultata. Vidjet ćemo, sastanak je bio kvalitetan. U smislu, svi smo imali mogućnost da kažemo šta mislimo, koji su problemi, da argumentujemo ono što mislimo. Ali u toku ove nedelje ćemo vidjeti šta će biti rezultat tog sastanka. Dragana, sa aspekta roditelja, osim primedbi na ovaj postojeći
povučeni nacrt. Ako ih imate, šta još sa tržištem udžbenika sve nije u redu? Ja ću navesti samo nekoliko podataka koji se tiču trenutnog stanja. Dakle, postoji 79 izdavača. Što se tiče naslova za osnovne škole, odobreno je 1700 naslova. Za srednje škole udžbenici su, kažu, gotovo nepromenjeni. Neki datiraju čak iz 90. godina. Za isti razred različiti izdavači za udžbenike za isti predmet određuju različite cene i tako dalje. Dakle, iz aspekta roditelja, takođe kao krajnjeg konzumenta udžbenika, kao nekoga ko taj udžbenik kupuje i plaća, šta su sve vaše primedbe, zamerke i naravno sugestije? Upravo sve to što ste naveli jesu bila negde naše primedbe na prethodni zakon. Koji je još uvek važeći, koji je još uvek naravno važeći, s tim da smo sa te neke naše strane, odnosno aspekta roditelja, prosto podržali one delove ovog zakona o udžbenicima koji se odnose na formiranje najviše cene udžbeničkog kompleta, a onda na formiranje udžbeničkog kompleta, što će značiti u globalu da neće moći nastavnik da bira udžbenik jednog izdavača, a radnu svesku ili neki drugi dodatni materijal za nastavu od strane nekog drugog izdavača i takođe, kao što rekao, znači normiranje najviše cene udžbeničkog kompleta, opet definitivno negde nama sa ekonomske strane je bolje. Takođe, ono što je bila praksa, ali gde smo se više uzdali u dobru volju direktora škola i nastavnih kolektiva, jeste upravo to što će se ovim zakonom, odnosno u ovom nacrtu zakona je stajalo, da izabrani udžbenici treba da budu izabrani, odnosno treba da budu u opticaju u naredne 4 godine. Što negdje kada pogledate broj dece u porodicama sa dvoje i više dece, jeste neki period u kome imate najveći broj rađanja dece, tako da postoji mogućnost nasleđivanja. Slažem se da je u nekim stvarima, sad malo sam izašla tokom cijelog ovog procesa, budući da sam u njega bila uključena prvo ispod mreže Organizacije za decu Srbije, kasnije, malo budući da sam doktor pravnih nauka, malo me moje znanje nomotehnike povuklo da uđem i u suštinu nekih drugih stvari, tako da određene primedbe jesu upućene i na ovaj definitivni finalni nacrt udžbenika, ali čak i na ono što smo dobili da su bile primedbe samih izdavača. Sa nekima smo se složili. Tako da, zaista sada isto čekamo, naše predstavnice su bile prisutne isto također na tom sastanku u vladi i ono što je mene negde onako ohrabrilo od onih, kako bi to filozofski rekli, disonantnih tonova na onoj javnoj raspravi famoznoj koja je bila pre par meseci, utisak koleginice je bilo da smo zaista sada svi negde spustili loptu i čini se da je ministarstvo negde voljno više i nas da sasluša, pri čemu na kraju krajeva cijela mašinerija pokretanja i izdavanja udžbenika se zaista pravi zbog naše dece, da bi oni dobili određena sredstva, pomoćna sredstva da bi što god naučili, a također da je znači bilo negde spuštanje lopte, kao što rekao, i od strane izdavača, meni je takav utisak bio prenet i zaista se nadam donošenje jednog detaljnijeg, boljeg zakona. Nikada ne možete napraviti savršen zakon, nikad. Možete naravno uvijek da se trudite da ga napravite što bolji, neki moj lični utisak jeste da će se sada zaista tome i predati. Gordana, upravo ovu odredbu da se jednom u 4 godine obnavljaju udžbenici, vi ste, čini mi se, javno kritikovali kao nešto što bi... Da, ali bilo je glasova da bi recimo to moglo da... Ne, druga stvar. Postoje dva člana koji imaju 4 godine u sebi. Jedan je biranje na 4 godine i mi protiv toga nismo imali ništa. A drugi je da možemo samo jedan put u 4 godine da odobravamo udžbenike. I to je ono protiv čega smo mi bili kada govorimo o 4 godine. I to je ono što smo tražili, da mi imamo mogućnost kontinuiranog rada. Jer inače možete da zatvorite izdavačku kuću i onda nakon 4 godine više neće ni biti niti novih, niti poboljšanih, niti tih drugačijih udžbenika. Ukoliko vi 4 godine ne možete ništa da radite, nego čekate, zato što u zakonu stoji da je po pravilu javni poziv svake 4. godine. Dakle, može da bude i nakon 5. i nakon 6. To je jedna nesigurnost koja ukida bilo kakvu kreativnu industriju. Mi smo kreativna industrija koja zapošljava veliki broj ljudi, veliki broj kreativaca pre svega,
i potreban je kontinuitet u radu da biste došli do jednog boljeg kvaliteta. Samo bih, ako postoji mogućnost da se osvrnem na neke stvari koje ste rekli, a koje mi se ne sviđaju zato što se tako stalno ponavljaju, to je 79 izdavača. A šta je mera? Ko to može da kaže šta je mera? Druga stvar, od tih 79 izdavača, njih 30 nikada nije odobrilo ni jedan udžbenik. Kada pogledate i uradite statistiku, vidite da 30 njih nema udžbenik. Samo 11 izdavača od tih 79 ima A licencu. Dakle, samo 11 radi udžbenike za sve predmete. Ovo ostalo su mali izdavači koji su prosto, kad kažem mali, to nije ništa loše, to je njihova odluka da se bave samo jedna oblast je ono što njih interesuje, samo matematika ili samo muzičko ili samo umetnost. Dakle, to je nešto što je dobro. Prosto druge zemlje se time hvale. Kada govorimo o srednjim školama, kada govorimo o broju odobrenja, kad se tako kaže hiljadu, ne znam nije šta, od tih 1700, 900 i nešto su u stvari prevedeni udžbenike na jezike nacionalnih manjina. Tako da, strašno se koriste onako teške reči bez analize i bez stvarno ulaženja u strukturu šta to znači. Kada kažete za srednju školu da postoje od 80 i neke, pa naravno, nastavni program se nije menjao. Privatni izdavači do 2009. odnosno do 2010. nisu smeli da rade udžbenike. Nama je bilo zabranjeno da radimo udžbenike za srednju školu do 2010. Ako znamo da je jedan dobar udžbenik, treba vam dve godine da ga uradite. Dakle, to je realno stanje onoga što imamo. Nije to naša greška. Ima puno stvari, kad kažete na 4 godine, pa posljedne 4 godine u Srbiji se nije biralo od 1. do 4. razreda, već smo prošli jedan taj ciklus da se 4 godine koriste isti udžbenici. U Beogradu su se čak koristili od 5. do 8. Dakle, mi smo posljedne 4 godine u Beogradu od 1. do 8. su se 4 godine koristili potpuno isti udžbenici, nisu se menjali, a u ostatku zemlje od 1. do 4. Tako da tu ne vidim neku veliku revoluciju, to je nešto što je već postojalo, samo je sad na neki način to i kroz zakon definiše. Zanima me od obe komentar na odredbu u ovom povučenom nacrtu koji ukida besplatne udžbenike od 1. do 4. osnovne i predviđa ih samo za socijalno ugrožene učenike. Kada smo pisali komentare, odnosno primjedbe na taj deo, na taj deo zakona, svakako smo istakli da to se podseća na da smo po pitanju besplatnih udžbenika ušli u jedan tunel i nikako ne vidimo svetlo na kraju tog tunela. Ovo je sada treći, čini mi se, već modus, treća mogućnost, treća varijanta koja se iznalazi za te besplatne udžbenike. Prosto čini se da opet ni sada, koliko sam čula naravno od samih roditelja, čak i od samih škola, da je bilo nekih paradoksalnih situacija, da recimo porodica koja ima prosek prihoda, ne znam, 50.000 dinara, bez obzira što recimo samo jedan roditelj radi, onda kako su tu računali, ispada da su oni dobijali 100% finansiranje, da li je to bio iznos od 4.000, 8.000 ili koliko već, dok oni koji su recimo bili zaista na ivici siromaštva 21.000 zbog ne znam broja članova i svega ostalo dobijali su finansiranje 50%. Tako da i ovaj treći sistem, naravno to je onda bilo sve ono što je cela ona zbrka koja je nastala oko uzimanja ličnih podataka, da li se mogu uzimati na taj način, kako pa uništavati onda sa sve te lične podatke. Čini se su nekako grlom u jagode krenuli sa tim i definitivno im potvrđujemo, jer smo zaista sprovodili istraživanje ako ništa drugo. Na jednom popriličnom uzorku u pitanju su 38 osnovnih škola na teritoriji grada Novog Sada. To je toliki papirološki haos nastao, tolika zabuna kod strane roditelja, da ne kažemo što je upravo zbog ovih slučajeva koje sam navela na početku došlo, da ne kažemo, i do razmirice između određenih roditelja. Kako ti koji imaš 50.000 prosjek možda dobiješ 100% finansiranje, kako ja dobijem 50? Znači, prosto nije ni to dobro rešenje. Na početku cijela ove javne rasprave, odnosno na početku samog procesa stvaranja ovog zakona o udžbenicima, Zorana Lužanin je tada istakla da namera opstanka uopšte sistema besplatnih udžbenika jeste da se udžbenici u nekim porodicama zadrže trajno, jer je to jedini način da upravo te neke porodice dođu do bilo kakvih knjiga, do bilo kakvih učenja. Rekla sam, razumem,
ali moramo zaista da shvatimo da, kao što rekoh, ne možemo napraviti idealan nikada zakon, ne možemo sada napraviti ni idealan sistem besplatnih udžbenika, tako da bojim se da i ovaj treći pokušaj nije dobro ispao. Nisam sigurna do kraja, naravno pratit ćemo cijelu situaciju, nisam sigurna da je dao prave efekte koji su hteli da imaju, zaista su imali dobru nameru, kao što su imali dobru nameru i prethodnih godina, ali ova dobra namera nas je malo odvela jedan papirološki pakao. Čini mi se nekako, prateći dugo ovu oblast, da kad je reč o bilo kojoj vrsti socijalnih mera, uvek je nekako teško bilo da se radi o besplatnim udžbenicima, bilo da se radi o upisu dece u vrtić i formiranju cene koje roditelji treba da plaćaju, ili kod one čuvene dodele studentskih kredita i mesta u studentskim domovima i tako dalje. Gordana, vaš komentar na ovo odredbu? Meni se čini da to jeste pravi put. Dakle, ukoliko ne postoji novac za svu decu, onda je jedino ispravno odlučiti da pomoć dobiju oni koji su socijalno ugroženi. Ja sam apsolutno za to da ta knjiga ostane detetu. To su stvarno, kao što je Dragana rekla, ponekad jedine knjige koje ulaze u neku kuću. Drugo, mislim, taj udžbenik je nešto što dete treba da se nauči kako da uči, kako da radi sa knjigom. On to podrazumeva podvlačenje, zapisivanje nekih komentara. Mislim, svi smo završili fakultet na taj način, ja bar sa tri vrste flomastera i sa tri vrste nekih. I to jeste aktivno učenje, seminari kroz koje su prolazili nastavnici i učitelji, je upravo govorilo o tome da kod dece treba da stvorimo naviku da koriste tu knjigu i kako da je koriste kako bi u stvari napredovali. Ono što želim da kažem, nadovezala bi se i slažem se s onim što Dragana rekla, i to jeste problem u obrazovanju, a pogotovo kod nas. Efekti loših odluka se vide tek nakon 3-4 godine, kad nažalost oni koji su doneli te loše odluke više ne mogu da odgovaraju za njih. Potrebno je dobro, ono, tri put meri jednom seci. Mislim da nam to fali. Ja bih voljela da vas pitam koji su loši efekti donosilaca odluka pre 4 godine za koje danas niko ne može da odgovara. Par primjera sam. A mi smo okrivljeni. A sad ću da vam kažem, potpuno jedna neverovatna situacija. Potpuno, znači, izdavači su za sve krivi, to odmah da se razumemo. To je nešto što slušamo svaki dan. Prethodni projekat besplatnih udžbenika je donet u roku od mesec dana. Mi smo u januaru mesecu dobili mail od Ministarstva prosvete da udžbenike koji su do tada odobreni na taj način i rađeni upravo u skladu sa najnovijim postignućima metodike, didaktike, dakle, oni su bili integralni, u jednom udžbeniku je bilo sve, i udžbenik i radna sveska, i to je, mi smo uslovno rečeno ga zovemo radni udžbenik. A taj radni udžbenik je onda bio podeljen na prvo i na drugo polugodište. Dakle, dete je u prvom razredu, drugom, trećem, četvrtom, u prvom polugodištu nosilo ovako jednu knjižicu iz matematike od 70 strana u kojoj je bilo sve. Tako isto za svet oko nas, tako. I to je stvarno bilo idealno za decu, za proces učenja, za aktivan rad i za školsku torbu i šta god hoćete. Dakle, mi smo tada naterani da od tog jednog, jako dobro konstruisanog materijala, da ga raščerečimo u roku od mesec dana i napravimo udžbenik i radnu svesku. Pošto su deca mala, ta radna sveska mora imati elemente udžbenika. Dakle, dobili ste povećan broj strana, dobili ste to da dete sad mora da nosi i udžbenik i radnu svesku i prvo i drugo polugodište, a onda su sada, posle 4 godine, izdavači krivi, jer mi sad radimo te radne sveske da bismo pobogu zaradili. A mi se borili onoliko da nas ne maltretiraju i da ne čerupamo te božanstveno uređene i odobrene knjige. Tako da, i koga sada krivite? Sad su došli neki drugi koji kažu da su radne sveske loše, ukidaju. To je ono što je, a pogotovo za našu industriju koja je jako su velika ulaganja i dugo treba da radite na nečemu da bi to bilo dobro. Ukoliko vam svake 3 godine dolazi neko nov i smišlja neke potpuno drugačije principe, to je nemoguće i to nije dobro. Povezala bih se na nešto još kad smo govorili o besplatnim udžbenicima. Predlagali smo Ministarstvo prosvete da se poveže sa Ministarstvom rada i socijalne politike. Zbog čega? Već nekoliko godina zagovaramo stvaranje potpunih socijalnih karta.
Znači, to je ono što nama definitivno treba, da ne bismo dolazili do situacije da, ne znam, donator je neko ko je na socijalnoj pomoći i slično, jel? Da bismo zaista predupredili takve stvari i onda one, recimo, bombastične naslove kako umeju nekada se pojave, kako vidi sram i bilo, neke mame su fingirale da su bile trudne, maltene i tako. Mislim, zaista svuda zloupotreba ima. Ali jedino, znači, pravljanje tih socijalnih karata i upotreba tih socijalnih karata može da pomogne ne samo Ministarstvu socijalne, rada i socijalne politike za rada davanja koje se nalaze u njihovoj nadležnosti, nego definitivno i za ovaj projekat i besplatnih udžbenika i svega ostalog. Dalje sam htjela isto da se nadovežem na to što ste vi rekli, da slažem se sa vama. Samo toliko. Samo toliko. Ja sam roditelj, zaista, tako da... Jer smo zaista došli u neke paradoksalne situacije da otvorimo radnu svesku i da jednostavno vidimo prepisane, zato što je to negde tako moralo copy-paste da se uradi, bukvalno prepisane rečenice koje se nalaze u udžbeniku. Iako čekaj, gde je tebi sad proces učenja? Ti sad u stvari trebaš da pronađeš rečenicu u udžbeniku koja se nalazi samo da popuniš jedan onako izuzetak. Napravljena je definitivno medveđa usluga, jer kada su sad možda u petom razredu došle malo drugačije radne sveske, oni ne znaju radne sveske da koriste. Zašto? Zato što su naučeni, treba da rade copy-paste. Premda, bila je neka situacija da kada smo videli neke radne sveske, pa broj štamparskih, gramatičkih i logičkih grešaka, to je tek druga priča. Ali dobro. U globalu se slažem s tim. To je stvarno bilo nasilje nad knjigom i to je bilo strašno. Nije dobro. Dakle, i u ovom zakonu ono što Dragana je rekla, nešto što se meni strašno sviđa, a to je austrijski model. Vi u Austriji, njihov projekat besplatnih udžbenika je donet 1974. godine. I verujte, prošlo onoliko različitih vlada, ministara prosvete, on i dalje traje. A koliko je zakon o udžbenicima prošlo za to vreme? U Austriji? Da. To su samo, oni imaju upravo to, imaju jedan tim. Taj tim se sastoji od predstavnika Ministarstva prosvete, Ministarstva rada socijalne politike, Udruženja roditelja, Udruženja nastavnika, Udruženja izdavača, Ministarstva privrede, ne samo izdavača, nego i knjižara. I taj tim se dva puta godišnje sreće, ima radne sastanke i analizira, pre toga naravno imaju teme, analize, istraživanja, kako bi u stvari samo doradili, kako bi pronašli gde su eventualno neke greške u sistemu, gde nešto dobro ne funkcioniše i to tako, oni su svi tim. I to je ono što mi pokušavamo nekako, da uvek na početku mi ministarstvu pošaljemo, ovo je sedmi ministar prosvete za 10 godina. Svakom smo poslali dobrodošlicu, predstavili se i tražili da budemo partneri. Mi jesmo partneri. Nažalost, to nekako nije uvek uspevalo. I to je, ne znam, zašto tako? Možda nama negde nedostaje jeste to kako bi nazvali ta dubinska istraživanja. Prosto nam nedostaje da vidimo kakvi su efekti toga. Gordana je sada spomenula da ćemo efekte... Prve one tranše besplatnih udžbenika možda videti tek sad, recimo. A prošlo je 4 godine je trajao taj projekt, 4 ili 5. A efekte ovog sada, ovog što se sada, ove školske godine dešava, odnosno sada na kraju pa će važiti za naredne školske godine, vidjet ćemo, znači, kada sada za 4 godine. To je ono što nama nedostaje. Prosto se bojim da... Treba negde reći da nije prosveta kao ni jedan drugi resor. Nije to feud koji možete da sređujete kako god ko želi da sređuje. I još čini mi se valjda od onih takozvanih šuvarica, od tipa šuvara, mislim da mi stalno imamo na svake 3-4 godine, stalno imamo neko tumbanje i definitivno zaboravljamo stvarno one koji su najbitniji, a to je ono što ste vi spomenuli na početku, krajnji korisnici su ta deca, ti udžbenici na kraju krajeva. Znate kako je moja mama završila osnovnu školu? Imali su tablicu i kredu. Što je nije sprečilo da završi i studiju medicine i da postane lekar. Čemu pričam? Znači, jedan sistem u kome su oni tada funkcionisali nije ih sprečio da jednostavno završi sve ne. A ovde stalno nailazimo na neke prepreke. Definitivno i mi kao roditelji, to što smo roditelji ne znači da jednostavno sve neke naše druge kompetencije treba da se stave u stranu. Mi smo isto voljni da pomognemo i izdavačima da kažemo kada nađemo probleme u knjigama, udžbenicama, radnim sveskama za korišćenje, verujte, to ćemo vam uvek reći, bez ikakve zadrške.
Isto, kad god nađemo bilo šta, da je bilo kakav problem, mi ćemo to uvek naravno sugeriti. Na kraju krajeva organizacija s koje dolazim, postoje 8 godina i počela upravo zbog toga. Ne da bi stalno nekoga vukla za ruke i govorila ovo ne valja, ovo ne valja, nego da dajemo i predloge kako te neke druge stvari da se reše na bolji, kvalitetni način. Na kraju krajeva postali smo to što jesmo zbog njih, ni zbog čega drugog. Kada već o tome govorite, pripremajući se za emisiju, ja sam razgovarala sa roditeljima koji pomažu deci kao i svi roditelji u učenju i čula različite stvari, pa navešću samo jedan primer. Dete je imalo grip. 3-4 dana nije išlo u školu i ono u prvom razredu gimnazije ne uspeva samo na osnovu udžbenika za matematiku, nebitno koji je izdavač u pitanju, da shvati sličnost trouglova. Svi se sećamo iz škole, to ne bi trebalo da je nešto što je veliki problem. Međutim, ono je u udžbeniku tako objašnjena da ni roditelj koji je studirao elektrotehniku nije u stanju da mu objasni. Koliko se često vi kao roditelj susrećete sa tom vrstom problema? I naravno drugi roditelji iz udruženja roditelja. Recimo, hajde opet krećemo od ličnog primjera. Znam da se susrela sa sličnim problema kad sam ćerku pripremala za takmičenje iz biologije, jer se nije znalo po kom udžbeniku kog izdavača će se sastavljati testove. Ja sam i dalje u ubeđenju da je ameba jednoćelijski organizam, da to valjda svim biologima treba tako da piše, međutim vrag, ispalo da postoje neke razlike. Tako da je ona za pripremu, recimo, znači govorimo o nekoj vannastavnoj aktivnosti deteta koji se više interesuje za biologiju konkretno. Prošli smo 3 knjige, 3 različite izdavača. Određene oblasti su bile dijametralno drugačije uređene. Do toga da čak na jedno pitanje koje je recimo bilo na takmičenju, to sam zapamtila, šta je tuberkuloza, da li je virus, da li je bakterija, kao jedna knjiga piše da je virus, druga piše da je bakterija. Znači, čak do toga smo prosto došli. Dobro. Tako da... Sad, ono što me zanima, ne znam da li je jedna od vas dve adrese za to. Ako postoje unapred određeni nastavni planovi i programi, koji su za sve osnovne škole isti, kada dolazi do, dakle, od školskih preko opštinskih i tako dalje takmičenja, kako je moguće da mora da se zna po kom se udžbeniku uči, a da... Izvolite. Hvala. Upravo to sam htjela da kažem, to je sve potpuno pogrešno. Mislim, ali pogrešno je to što je naš ceo obrazovni proces okrenut ka sadržaju, ka programu. Mm-hmm. Ono što bi trebalo da bude, to su ishodi i ciljevi. Što jeste, taj proces jeste započet, znači postoje standardi postignuća, postoje standardi po predmetima i to jeste pravi način. Dakle, važno je šta dete treba, ako je dete 5. razred osnovne škole, koje su to znanje, veštine kojima treba da ovlada. Put do toga može biti različit. I tu, u stvari, se onda dolazi do kreativnosti i autora udžbenika i samog nastavnika, ali je užasno važno meriti. Kada se završi ta godina, da vidimo, ocena nije, to smo već videli na milion načina, da sama ocena koju nastavnik daje nije baš tako uporedivo merilo. Dakle, ta neka eksterna testiranja su neophodna i, mislim, to je ono što se meni sviđa u Finskoj kao sistem. Tamo je upravo to. Cela nastava je posvećena kvalitetu i postignućima. I ako vi decu svake godine testirate na isti način u svim školama, na taj način ocenjujete i nastavnika, i dete, i školu, i materijal po kom rade, i pošto je sve okrenuto ka kvalitetu, oni recimo uopšte nemaju odobravanje udžbenika. Nastavnik je potpuno slobodan da odabere sa kojim materijalima će da radi. A sve je okrenuto ka tome da nauče decu da uče, ne da ga nauči da buba, da ponavlja upravo to. To je stvarno katastrofa ako oni moraju da znaju, ako je pitanje da oni reprodukuju nešto što postoji u nekom udžbeniku, to je užas. Dobro, ali ono što mene sad zanima jeste kakav ishod mi možemo da očekujemo od deteta ako mu jedna knjiga kaže da je tuberkuloza virus, a druga da je tuberkuloza bakterija, što nas onda vodi ka tome da je jedna od ta dva sigurno materijalna greška u udžbeniku i da, vi ste to počeli upravo sa tim da je to sve pogrešno. Ono što mene zanima jeste čija je to greška, na kome je odgovornost što u jednom od dva udžbenika za isti razred postoji materijalna greška. Kako, to je podeljena odgovornost i na autoru i na izdavaču i na onom koji je odobrio taj udžbenik. Mm-hmm. To su stvarno stvari koje, ne, mislim,
greške se naravno dešavaju, ali treba sve učiniti da se, da te greške budu sprečene i da do njih ne dođe, tako da to svima na dušu, znači i autoru, i uredniku, i izdavaču, i onom koje je taj udžbenik odobravao. To su stvari koje, ali čini mi se sve bolje i bolje. I stvarno, u poslednjih 10 godina, od kako je krenula demonopolizacija, svi udžbenici su bolji i udžbenici javnog izdavača su bolji, zato što je jedino konkurencija, ne može vas nikakva stroga komisija ili ovakva ili onakva komisija naterati. Konkurencija je ta koja tera sve da budu aktivniji, da više rade, da urade to što bolje na drugačiji način, i to je ono što je, zato je meni krivo kada u analizi efekata za ovaj zakon piše da udžbenici nisu kvalitetni. Ja sam jako ljuta kada to pročitam, zato što 9 udžbenika različitih izdavača je u poslednje 4 godine dobilo nagrade najbolji evropski udžbenik u jako velikoj konkurenciji, 30 izdavača iz različitih zemalja. Dakle, jeste, idemo napred, i meni je žao što recimo u Srbiji ne postoji neka nagrada najbolji udžbenik. To stalno pokušamo nekako da nekog izmotivišemo, ne možemo mi kao izdavači to da radimo, to bi trebao neko drugi da radi, možda udruženje roditelja jeste neko ko bi trebao na neki. Mislim, ja sam ovde 2 u 1, ja sam izdavač i roditelj, tako da nekako smo na istoj strani, nemam tu nikakav, ali čini mi se da je udžbenik, ja znam da je udžbenik jako važan u procesu obrazovanja i u procesu učenja, i treba raditi na tome da bude što kvalitetniji, da izbor bude što veći, zašto je izbor veći? Vi imate, ne znam, recimo u prvom razredu imate 4000 učitelja koji sad u septembru primaju decu. U tih 4000 učitelja imate one koji imaju već 25 godina radnog iskustva. Imate one koji prvi put ulaze u učionicu. Imate one koji su užasno ambiciozni, imate one koji nisu tako ambiciozni. Dakle, mora da postoji za svakog po nešto. Svako mora da pronađe za sebe upravo to nešto što će mu pomoći da bolje radi sa decom i da dođe do boljih postignuća. To je ono čemu služi ta raznovrsnost, zato što su i učitelji raznovrsni. Mislim, to je nešto što... Pomenuli ste konkurenciju kao nešto što udžbenike čini boljim. Konkurencija je reč koja nas vodi direktno do pitanja tržišta. E sad, meni se nekako, prateći celu ovu stvar, čini da izdavačima, igračima na tržištu uvek najviše odgovara da tržište bude što slobodnije. Međutim, pitanje je za obe. Da li ovako važnu oblast, kao što je obrazovanje dece, smemo u potpunosti da prepustimo samo regulaciji tržišta, ili je državni intervencionizam ipak neophodan? Na to pitanje može da vam odgovori samo analiza. Postoji PISA testiranje, postoje različita testiranja u svetu. Iz kog smo ispali? Uzmite prvih deset zemalja u kojima deca imaju najbolja obrazovna postignuća i vidite kakav je tamo sistem. Odmah ću vam reći, potpuna konkurencija udžbenika. Slobodno tržište. Dakle, u zemljama, to naravno nije jedini uslov zbog čega su ta deca imaju takva postignuća, ali to je jedino... Mislim, šta ja mogu da mislim o tome, ne znam. Odgovore na takva pitanja možemo dobiti samo istraživanjem, to je što je Dragana rekla. Inače, sve bude, pa ja volim ovako, ja mislim, ne možemo tako važne odluke i odgovore na tako važne pitanja donositi na osnovu ličnog iskustva i ličnog stava. Mislim, možemo, ali to nije dobro. S tim što ovo o čemu sad pričamo se pre svega odnosi na kvalitet udžbenika, ali i cena udžbenika takođe igra važnu ulogu. Ovo zakonsko određivanje najniže, odnosno najviše cene kompleta udžbenika, kako se čini jedno i drugo kao odredba? Ja sam već na početku rekla da smo mi to prosto, naravno, sa finansijske strane, odnosno ekonomske strane, smo podržali, jer, hajde, možda nije baš pravo merilo, ali... ne znam, udžbenici za 7. razred koštaju u rasponu, potpuno novi udžbenici svi, koštaju u rasponu od 16 do 18,5 hiljada.
U zavisnosti, naravno, od izbora izdavača knjiga, da li su tu neke dodatne... Da, znači govorimo o kompletu knjiga, znači udžbenik, radna sveska, dodatne stavke. Čak smo rekli, ok, ajde, čak ćemo i novi atlas da uzmemo geografski, recimo da se prethodne dve godine se pocepa. Čak smo i tu stavku stavili. I onda sam stavila na papir, fakultetski udžbenik je za dve godine, oni ne koštaju toliko. A inače nas bije glas, pošto sam profesor na univerzitetu, inače nas bije glas da imamo jako skupe knjige. Barem na studenti tako stalno provocira i s tim. Tako da smo stvarno došli sa jedne ekonomske strane, što možda može da ide negde na oštek kvaliteta. Može. Može, ne mora da znači. Nužno. Da li ide na oštek kvaliteta? Znate kako, to, ono što je jedan problem ne samo ovog zakona, nego većine zakona kod nas, što se jako važna pitanja definišu pod zakonskim aktima. I vi onda usvojite zakon, a realno vi ne znate ni kada će on moći da počne da se primenjuje zato što nisu podzakonska akta doneta, niti kako će to stvarno, jedna od stvari je upravo ta maksimalna prodajna cena. Mislim, nama je tu u redu, zašto ne treba analizirati, ali ne znamo kako će to stvarno da izgleda. Može i tu da bude problem, a problem može da nastane upravo to ukoliko vama, ako vas svedu na prostu reprodukciju, onda nema napretka. Onda nema napredovanja. Ono, pričali smo pre emisije, deca koja sada upisuju prvi razred osnovne škole za 20 godina će ili studirati ili nešto raditi. Šta će raditi? Kako će izgledati ovaj svet za 20 godina? Vi tu decu treba da pripremite za neku budućnost, za neko snalaženje, za celoživotno učenje. Njih sada više interesuju filmovi, TV, kompjuter, tableti, telefoni. Dakle, vi morate da uložite jako puno u kvalitetne softvere koji su didaktički oblikovani. Dakle, ne samo neke igrice da su šarene i lepe, već da imaju upravo u sebi tu mogućnost da deca uče igrajući se na drugačiji način, nešto saznaju, to sve košta. Meni se čini da tu uvek preskačemo jednu vrlo bitnu stvar, ono što se kaže, samo iz svoje bare posmatramo stvar. Dakle, uglavnom dolazimo iz urbanih sredina sa srpske prilike relativno visokim primanjima. Okruženi smo decom koja, da, zaista svakodnevno koriste tablete i razne druge gedžete i uređaje, a pri tome smo nesvesni da dobar deo Srbije ne živi tako, da u siromašnijim delovima ove zemlje deca prosto nemaju ni desktop računar kod kuće. Kako onda uključiti to što ste sad rekli? Upravo dolazimo onda do tog ključnog problema, jer i na svim osnovnim prethodnim sastancima, počeo od septembra, stalno smo isticali da bukvalno sve što je južnije od Beograda već ima veliki problem. Već ima veliki problem u nabavci takvih, kako ste rekli, gedžeta. Ne samo roditelji, nego i škole. Ne, generalno, znači govorimo, i postoji generalno uze veliki problem i same škole. Da li oni apliciraju na neke projekte, da li oni traže neka sredstva za popunjavanje svega toga, to se vide nekako jako kilovo, jako sporo, jako loše. Sa druge strane, isto što smo razgovarale pre emisije, budućnost, bukvalno, jesu možda ti takozvani otvoreni udžbenici, koji funkcionišu tako što vi imate kompletan udžbenik koji se nalazi na internetu, i jednostavno vi odete na sajt nekog izdavača, upišete korisničku šifru za koju ste platili kao da ste kupili udžbenik, znači u papiru, i jednostavno ga koristite online. To je nešto što je negde prosto naša budućnost, ajde možda ne za 5 godina, ajde za 10, ajde neka bude i za 15, ali da, to će biti budućnost. Mi već sada koristimo dosta nekih različitih baza podataka i imamo pristupe različitim bibliotekama svetskim upravo po osnovu toga. Prvo po osnovu tih nekih online dozvola. Čekajte, to se sada sve polako spušta. Prvo je uređeno visoko obrazovanje, sad se vraća na srednje škole i na osnovu. Prosto to negde jeste naša budućnost. Da li mislite da će oni južni od Beograda svi moći za 10 godina to da nabave? Nešto zaista sumnjam. Tako da, opet se vraćam na onu potrebu stvaranja onih socijalnih karata. To nam je potrebno. Čak čini mi se nekako više bukvalno nego sami udžbenici, nemojte me pogrešno shvatiti, ali je prosto potrebno iz mnogo različitih razloga. Ovi otvoreni udžbenici bi snizili i proizvodnu cenu, čini mi se, i samim tim i cenu udžbenika. Znate kako, šta je tu problem? Autorski rad je sve ostalo, urednički, to je sve isto. Ti softveri su dosta skupi. To je nešto što je stvarno, ukoliko želite da bude interaktivno, da ne bude samo PDF
koji se lista elektronski, a ne u papiru. Ali dobro, to su sve, ono što je meni važno, pošto imamo zemlje u okruženju gde imamo tu vrstu iskustva da se bira na 4 godine, ne menja se ništa, retko se šta odobrava, nekako su se izdavači u tom procesu ulenjili, znaju otprilike šta prolazi i to svake 4 godine prolazi. Neću da pominjem zemlju, ali verujte mi, drastično se smanjio i kreativnost, i inovativnost, i ti neki različiti materijali. Nekako tu nije, treba pronaći meru. Mislim, treba prosto stvarno pronaći... Nećete se ljutiti ako ja kažem o kojoj se zemlji radi, pošto je već bilo po medijima, mislim da je Hrvatska u pitanju. I Hrvatska i Bugarska, da. Da, obe su. Da, nego... Prosto, da se vratimo još malo na same izdavače. Mali izdavači su imali primedbe na to da prosto igrači na tržištu nemaju jednake uslove. Nakon što je izdavačka kuća Klet kupila Fresku i novi logo, pojavila se ta optužba za monopol. Komisija za zaštitu konkurencije se još uvek nije izjasnila. Prosto, šta je vaš odgovor na to, s obzirom na to da dolazite baš iz... izdavačke kuće Klet, koja zauzima najveći deo tržišta udžbenika. Hvala vam na najlepšim željama, ali to još uvek nije najveći deo tržišta. Dakle, kažu 50%. U čemu? U kom predmetu? Mm-hmm. To je, dakle, opet ja samo molim da onaj ko to kaže, da iza sebe ima cifre. Do cifra je vrlo jednostavno doći, imate agenciju za privredne registre, izveštaje, svakom dostupne, vidite tačno koliki je. U tom izveštaju možete da vidite i da se ne radi o tržištu od 80 miliona i 150 miliona i biliona što se pojavljuje ovaj. To je moje sledeće pitanje, dakle, koliko to tržište je zaista vredno, jer se zaista operiše sa rasponom od 80 do 150 miliona evra. Znači, vrlo jednostavno, odete na sajt ministarstva, izlistate sve one koji imaju licencu, odete na sajt APR-a, povodite njihove godišnje rezultate i kada saberete dobijete 31 milion evra i ukupni promet u 2013. godini. Dakle, u 2014. još, a u tom prometu učestvuju u stvari 31 izdavač. Jer ostalih ili nema, ili imaju po jedno odobrenje koje sigurno nije rezultiralo takvim prometom. Tako da, eto, to je to. Mislim, sve stvari su vrlo jednostavno, ukoliko neko želi da stvarno sazna. Ukoliko želi da pravi senzaciju, onda je ali sve moguće. Ali samo ministarstvo operiše sa nekih 75 do 80 miliona evra vrednih tržišta. Ja bih stvarno voljela da oni kažu odakle im to. Dakle, mi smo uradili jednu vrlo jednostavnu analizu, povezali dve stvari i to ćemo verovatno uskoro objaviti na sajtu udruženja kako bi svima bilo dostupno ukoliko ne žele da proveravaju. To su malo zlonamerne. Ja ne razumem, ja moram, znate kako, Australija kao zemlja koja je jako bogata rudnim bogatstvima i svim ostalim, oni su pre 30 godina odlučili da kreativna industrija bude ono u šta će ulagati i kako će podići privredu svoje zemlje. I uspeli su tako što su tamo omogućili svi oni koji snimaju filmove, koji snimaju neku bilo kakvu muziku i sve ostalo, prevode svojih knjiga, ne plaćaju, ne znam, neke dažbine. Znači, u roku 30 godina oni su stvarno uspeli da podignu svoju kreativnu industriju, svoju decu koja rade softvere, da ne odlaze levo i desno, nego da rade za njihove kompanije. Ja stvarno ne mogu da razumem šta se to desilo u Srbiji, da je ovde jedna suštinski mala kreativna industrija koja upošljava veliki broj visoko obrazovnih, uglavnom mladih ljudi, nekako na tapetu. Dakle, mi smo kao narkodileri, ja se tako osjećam, mene je sramota kada izađem iz svoje kuće, zašto me gledaju ljudi sada već kao nekog stvarno mafijaša. To nije u redu. To stvarno nije u redu. Dakle, to je jedna fina, mala kreativna industrija, inovativna, koja donosi nešto novo i koju nekako bi trebalo podržati, a ne ubijati. E sad, kad ministar prosvete kaže bilo je lobiranja, bilo je pritisaka, ali nije zbog toga povučen zakon i ne želi da kaže o kakvim se lobistima radi, pa pri tome još i kaže da bi možda trebalo i doneti zakon o lobiranju konačno, pri tome sad ja pravim digresiju, ali taj zakon nam definitivno jeste potreban. Ima li i jedna od vas predstavu o kakvim se lobistima, grupama za pritisak, od kojih neki pritisci idu i preko drugih zemalja, o čemu se zapravo radi? Jer tu
Ne bih znala ništa da kažem sem onoga što je bilo objavljeno i u medijima, prosto jednog izolovanog incidenta, kako bih ja ipak više volala da nazovem. Žao mi što naravno nije bilo u novinama mesta da bude sve opisano, znači izolovanog incidenta koji sam sama ja lično prosto preživala, gde, mislim, preživela. Verbalni prosto jedan napad koji je onako bio neprijatan i neugodan. Ako možemo da naravno da. Pa ništa, nakon javne rasprave, sjećate me, to je bilo u martu mesecu, martu, aprilu, više se ni ja ne sjećam, znači bilo je predno par meseci. Ne znam zaista ko je bio, kasnije sam saznala ko je bio u pitanju. Bio je neko od 8 prethodnih govornika koji se predstavio da je vezan je za izdavaštvo, znači ja zaista nisam tada zapamtila. Je meni prišao i onako krajnje jednim neprimerenim tonom mi se obratio, a ja sam ja uopšte smela ovde da dođem da se predstavim, sve će onda proveri ko sam ja i šta sam ja. Ja sam onako stala, zato malo neprijatno mu onako bude. Ja sam rekla da zaista nema nikakvih problema, javna sam ličnost, prosto može da proveri, postoji jedno jako dobro čarobni štapić, zove se Google, može me proveriti kako god želi, zaista nema nikakvih problema. Rekao da će tražiti podatke o meni, o mojoj organizaciji, putem zakona o dostupnosti, o pristupu informacijama od javnog značaja, na što se uopšte taj zakon ne odnosi na udruženje građana, ali hajde dobro. I onda izrekao još par nekih drugih onako komentara, da je snimatelj skupštinski koji je bio sve vreme prisutan pitao da li da pozovemo obezbeđenje. Je bilo malo neprijatno, znate, ja se pomeram korak unazad, on ide prema meni. Zaista, to je bila... Ja kažem, ja sam negde i kasnije u razgovoru sa drugim učesnicima cijele te javne rasprave istakla da se nam da je to zaista bio samo jedan izolovani incident, da je jednostavno tu osobu ponela cijela ta atmosfera i da ja potpuno sve to razumem, ali da jeste neprijatno što se desilo i da sam to prosto negde i zaboravila, dok opet naravno novinari nisu to negde iskopali. Tako da ja nisam izrekla nikakvu neku lošu karakteristiku apropo svih izdavača, nego samo apropo to je jedne osobe koja je tako reagovala malo neprimereno, da je, razumem, javna rasprava, bila su malo potpaljene strasti i slično. Međutim, ja se nadam da se to sada sve negde prosto sredilo. Da li postoje neki drugi pritisci ili bilo što drugo, ne da ja zaista znam. Mi smo ipak samo roditelji. O tome bi možda pre mogli, ako takve stvari i postoje, da on govore možda nastavnici, da on govore direktori škola, ali kažem, ako takve stvari postoje, pošto ja nemam saznanja da postoje, prosto ne mogu ni da govorim o tome. Gordana, ja sad moram da pitam vas, pošto se pominju međunarodni pritisci iz druge zemlje, tu je onda uvek nekako kad igramo Sherlocka klet s obzirom na vlasničku strukturu i na sve to. Da, bilo je pritisaka naravno i to je potpuno normalno. Ukoliko, kada je osnovana radna grupa koja je trebala da radi zakon o udžbenicima, predstavnik udruženja izdavača, dakle mi smo se ponudili, oni su nas prihvatili i naš predstavnik je postao član radne grupe. Nažalost, bio je pozvan na prva tri sastanka dok se radio član 2 zakona. On više nikada nije pozvan, već u oktobru na poslednji sastanak radne grupe, za nas potpuno tajne radne grupe. Mi ne znamo ko je pisao zakon. Član radne grupe iz udruženja izdavača udžbenika nije bio niti pozvan, niti prisutan. Kada je dobio taj zakon u udžbenicima, pitao je da li bar možemo da glasamo, da se izjasnimo, onda mu je rečeno glasat ćemo da li možemo da glasamo. Dakle, jedan vrlo nedemokratski pristup. Nakon toga je, ne znam više koliko puta smo zvali ministarstvo, slali dopise, molili za sastanak. Na svim javnim raspravama smo učestvali, dakle išli smo i u Niš, i u Suboticu, i u Beograd. Nakon toga smo poslali svoje mišljenje. Znate, kada u tom demokratskom procesu, u toj jednom nivou, vas neko ne čuje uopšte, a radi se o tome da vas gasi. Znači, ovaj zakon nije zakon o udžbenicima. Ovaj zakon je zakon o izdavačima. Dakle, 80%... Pričate o nacrtu zakona. O nacrtu. 80% članova se uopšte, vi tamo ne vidite kvalitet udžbenika nigde. On će se definisati pod zakonskim aktom. Brali upućene pozivi i nastavnicima da daju što više primedbi. Ja govorim o nama. Dakle, mi nismo imali mogućnost, a ono što smo javno govorili i što smo poslali nije uzeto u obzir. Dakle, nije reagovano. Kada se tako nešto desi, onda imate jedini, onda je to sledeći način. Onda pišete
Ministarstvo privrede, Ministarstvo trgovine, Komisije za zaštitu konkurencije, Agencije za borbu protiv korupcije, delegacije Evropske unije, jer naši zakoni koji se donose moraju biti u saglasnosti. Uskuđeni sa evropskim legislativom, da. Imamo predsedniku vlade. Dakle, vi koristite onda ukoliko vas jedne uši ne čuju, vi pokušavate tu vest... Sada govorimo o udruženju ili o udruženju. I onda u Jadzoru došlo... O udruženju, svi smo mi, članovi udruženja, koristili i svoje privatne veze i mogućnosti da na bilo koji način pokušamo da dođemo do toga da ta informacija negde stigne i da se stopira. Znate kako, ovaj nacrt zakona predviđa da ukoliko jedan udžbenik ne osvoji 15% tržišta, neće moći da se koristi. Vi time istog momenta gasite neke manje izdavačke kuće. Što su oni reagovali. Jeste. Da. Dakle, i to niko ne čuje i niko neće sa vama da razgovara o tome. Vi pokušavate da objasnite da vi za 30 dana ne možete da prevedete udžbenik, ne zato što vi nemate kapacitete, nego zato što za rusinski, rumunski i druge jezike vi ne možete za mesec dana da angažujete 80 prevodilaca, ili vi ako imate, ne znam, 6, ajde možda manje, 6 predmeta po u nižim razredima manje, u višnjim... Kako neko misli da vi za 30 dana možete da ih pronađete, angažujete, a posebno što se to po tom nekom tajmingu kako je predviđeno dešava u neko leto. I onda morate da pištite i da vrištite jer neko hoće da vas ubije. Da, ako je to pritisak, on je bio potpuno legitiman, govorimo o lobiranju, jako je smešno, pa da li znate koliko se lobisti plaćaju, pa mi ne mi sve pare da skupimo, koje smo, mislim, to je prosto nemoguće, to je malo onako, ipak stvarno preterivanje. To je smešno preterivanje, a ružno preterivanje je stavljanje u kontekst izdavača i prebijanje pomoćnika Šuvakova. To je već za protivtužbu. U januaru Ministarstvo prosvete podnelo krivičnu prijavu protiv udruženja izdavača udžbenika zbog falsifikovanih potpisa određenih autora udžbenika. O čemu se radi? Da, u svim tim, dakle, javnim raspravama i tim našim nastojanjima da nekako pokušamo da nas neko čuje, pošto su neki vlasnici izdavačkih kuća i autori i članovi naših udruženja, dakle, da, oni su kao autori u stvari želeli da reaguju na taj zakon i napisali su jedno mišljenje o tome zašto je sa stanovišta zakona o autorskom delu taj zakon problematičan. I svi, to je prosto svi izdavači su prosledili svojim autorima da to pročitaju i ukoliko su saglasni da potpišu. Nažalost, jedna izdavačka kuća došla je do nerazumevanja potpuno bez bilo kakve namere. Jer to je dokument koji niti ima pečat, niti ima, dakle, nema nikakvu važnost. To je jedno pismo autora koje je poslato sa maila udruženja, dakle nije na memorandumu, nema pečat, nema potpis, to je jedno pismo, mišljenje autora koji članovi nisu dobri i potpis 160 autora, od toga ta jedna izdavačka kuća je samo upisala imena svojih autora i skinirala potpise. Dakle, nekom loše preneo šta je potrebno da se uradi, rečeno je, trebaju nam potpisi naših autora, sekretarica je uzela i lepo, dakle, napisala puno ime, prezime, bez... i to je stvarno, mislim, ok, tužili su, mislim, svi su se smeli, i ovi u policiji, i ove kolege, mislim, to prosto nije dokument koji ima, i kada je poslat sa maila udruženja, napisano je, zamoljeni smo da vam prosledimo u toku javne rasprave pismo autora. Znate, to je pravljenje opet užasna potreba da se napravi skandal i da se nekako deplasiraju izdavači udžbenika kao jedna vrlo ozbiljna. Ali ipak je stvorena jedna jako ružna slika u javnosti. Znate i sami da se taj loš glas, uvek mnogo duže se čuje, mnogo duže ostaje. Sada ćete vi govoriti nije tako, jeste tako, ali to i dalje ostaje taj onaj prvi negativan utisak i nažalost i ostaje. Znate vi kada čujete, wow, podignute krivična prijava, falsifikovanje. Ali evo sam vam objašnjam, to stvarno, to je nešto što... Ali ja prosto kažem, znači, prosto je ostao negativan utisak u javnosti da je to jako loše i sad zaista ste postali svi loši momci.
I devojke. Bližimo se, ostaje nam još malo vremena, pa bih voljela da čujem od vas pre svega sve ovo kroz što smo prošli. Ove teme, ja sam se trudila da se što više dotaknemo krajnjih korisnika, dakle učenika i nastavnika koji treba da predaju po tim udžbenicima, tako. Ali sve što smo kasnije odmicali sa pričom, ispostavlja se da je problem sa zakonom o udžbenicima zapravo tržišni, a ne obrazovni. Pa me zanima da li se slažete. Nije tržišni, molim vas, nije tržišni. Problem zakona su procedure koje su nesprovodive. To nema veze sa tržištem, to ima upravo veze sa kvalitetom udžbenika. Jer ako vi imate 30 dana da prevedete udžbenik, morate da imate neko ko poznaje i hemiju, i fiziku, i biologiju, koji zna i rumunski, i bugarski, i albanski, dakle, to imamo iskustvo, mi smo u poslednjih 3 godine preveli preko 70 udžbenika na jezike nacionalnih manjina, ukupno svi izdavači, mislim, oko 200 i nešto. Znamo da je 6 meseci minimum da stvarno uradite i prevod, i lekturu, i korekturu, da se ne bi dešavalo ovo o čemu je Dragana pričala, da izađe sa nekom materijalnom greškom, bez nekog, da plus bude minus i tako dalje. Znači, ne radi se... Ne, ali samo ja vas molim da ne izađemo odavde sa pogrešnom slikom, jer kao što Dragana kaže, stalno neka pogrešna slika se emituje. Ne radi se uopšte o tržištu, radi se o rokovima, o nesprovodivim, o rokovima koji nam ne dozvoljavaju da jedan... Znate kako, ako piše u zakonu da se lista odobrenih udžbenika objavljuje 5. januara, dakle, vi 5. januara saznate šta je odobreno i šta mogu da biraju nastavnici. I onda vi u roku od 7 dana morate da pošaljete svim školskim upravama te udžbenike. Kako mi, mislim, mi znamo svi koji su januarski praznici, da je raspust, koja štamparija će sve da odštampa. Mislim, to je, razumete, kao da je neko namerno pravio zakon da bi nas obavestio da treba da prestanemo da se bavimo ovim poslom, ili je nemoguće. I to, dakle, ovo nema nikakve veze sa tržištem. Ovo su procedure koje... Jedina stvar koju su preuzeli iz prethodnog zakona, koja je tamo takođe bila loša, je nakon donošenja nastavnog plana 60 dana za stvaranje novog udžbenika. To je stvar... Eto, samo molim vas, znači, upravo je kvalitet rada na udžbeniku i kvalitet ugrožen onim članovima koji nam ne dozvoljavaju da to radimo na kvalitetan i korektan način. Dragana, ništa, kad smo na kraju sa kolegama raspravili upravo o ovome što ste sad spomenuli, slobodno tržište. Onda mi je kolega sugerisao, kaže, znaš, tumačenje prava ti kaže da jeste da je jedno od ustavnih načela, mislim da ste to i u vašim amandmanima pozvali, da član 87 beše ustava, ali tako, ili nešto, nije bitno, da on govori da je ustavno načelo slobodna konkurencija, slobodno tržište, slobodna tržišna utakmica. Kaže, znaš, ali svaki princip može da se ograniči. Kako? Pa kaže, sad ovako, kada postaviš šta su ti vrednosti, a veća ti je vrednost obrazovanja i to obrazovanje dece i zaštita prava dece i pravo i sloboda dece na obrazovanje, onda kaže, možeš i da skratiš i da suziš tu slobodu konkurencije na kojoj se sada izdavači. Ja sam samo prosto iznala mišljenje. Ono što, znate kako... Upravo imamo tu sliku, imamo 79 licenciranih izdavača. Dakle, 79 nekih izdavačkih kuća je pomislilo da će biti dovoljno spretni, sposobni, uporni da urade kvalitetan udžbenik. Njih 30 nije uspelo. Ali evo sad ću reći gde se javlja ta sumnja, zašto smeta konkurencija. Zato što upravo zato što mi trenutno važećim zakonom, odnosno trenutno važećim zakonom, nisu ustanovljeni uslovi pod kojima, ok, znamo koji su to kriterijumi kvaliteta pod kojima udžbenik dobija odobrenje Ministarstva prosvete i tako dalje. Ali šta je to na osnovu čega nastavnik bira baš taj udžbenik i ne postoji regulisano, nije regulisano onaj deo koji se tiče poklona, vrednosti poklona koji se daju školama, nastavnicima i tako dalje. E, to je ono što onda izaziva sumnju i gde slobodno tržište zapravo smeta. Ali upravo to, ako imate 4000 učitelja i ako svako ima mogućnost da bira, vi ne možete da korumpirate 4000 ljudi. Taj moment kada vi sužavate da bira cela škola, tu u stvari dolazi do neke mogućnosti. Tako da, mislim, opet kažem,
Potrebno je samo uzeti zemlje u kojima deca imaju najbolje postignuće u obrazovanju i videti kakav je tamo sistem. I to da nam bude neka vrsta uzora, da ne donosimo zaključke bez analize i šta ko misli. To nije dobro. Moramo raditi analize, istraživanja i na osnovu toga polako donositi zaključke i proveravati ih. Dragan, imali ste zanimljiv izraz lica na ovo, ne možete korumpirati 4000 nastavnika. Pa dobro, rekla sam da je to možda za još jedno dodatno dubinsko istraživanje, ali ništa dalje. Ništa dalje. Šta očekujete od budućeg nacrta za koji se najavljuje da će biti bolji i da će biti... Opet moj interesantan izraz lica. Pa definitivno se nadamo da će biti svakako negde bolji, jer kao što sam i tada istakla, ta javna rasprava, cijela ta mašinerija, bez obzira što ovo nije zakon o udžbenicima, nego zakon o izdavačima, to se slažemo, mogli bismo negde pod naslov staviti, ipak izdavači su tu zarad toga da naše deca bezbede udžbenike, kvalitetne udžbenike. Ponekad malo zaista poludim na svoje kolege, univerzitetske profesore koji naravno istim tonom kako pišu svoje fakultetske udžbenike, napišu udžbenike za osnovnu školu, pa onda zaista moramo da koristimo razne rečnike da sve to prevodimo. Znači, ono što ja kao roditelj i kao onaj ko je finansijer tog krajnjeg korisnika želim da imam dobar udžbenik, kvalitetan udžbenik, hoću da imam udžbenik prihvatljive cene i da zaista znam zašto ja dajem i zašto ja zaista želim tom detetu da kupim, odnosno svom detetu, da kupim udžbenik i da kupim radnu svesku koju će možda čak i nakon toga kad je ispunih tete da je zadrži. A ne da dolazim u situaciju da kaže, vidi, ajde bolje da uzmemo polovnu. Znaš zašto? Zato što nastavnik definitivno bolje predaje nego što je tamo u knjizi objašnjeno. Da ne bismo dolazili do toga, jer ako imate zadovoljnog korisnika, onda definitivno ćete i vi negde postojati. Neće vam trebati nikakav zakon... Znaš, ti jeste zadovoljan korisnik i upravo... Neće vam trebati nikakav zakon da vas on dalje negde ograničava. Da. Ako je zadovoljan korisnik, ako sam ja kao finansijer tog korisnika zadovoljna... Tim što ja vas molim da u korisnike ubrojimo i nastavnike... Naravno, da. Dobro, da. Mislim da smo stigli do kraja. Hvala vam obema. Ja se nadam da je ovaj razgovor bio koristan kako roditeljima, tako i nastavnicima, tako i nadležnima za koje verujem da će saslušati ono što ste imali da kažete jedna i druga. Hvala vam još jednom. I gledaocima hvala što su bili uz nas. Vidimo se ponovo naredne nedelje u 20 sati na sajtu Nedeljnika Vreme.